как вы со Сербы. Pre nekoliko dana je prvi put zapisala sam na srpskom, kako govorim, i plašila sam se, bila strašno nervozna zbog toga što prvi put nisam znala kako vi hoćete da reagirujete na mene. I vi tako slatkiši, vi svi podržavali mene i ja bila sam šokirana od toliko toplote koju vi dali mene. I mi Rusi nismo navikli на таков odnos. Мы навыкли на критику стальную, знаете, токсик, коментарі. Većina Rusa takva, da, nas ima dobrih Rusa, sigurno ima i puno, ali većina piše uvijek nešto loše da nađe u tebe. Например, видела sam video i u Rusiji cvekla i možeš da govoriš svekla i možeš da govoriš svekla. I oba dva varijanta pravilne. U ruskom jeziku, filologiji, to znam. I nešto u video neko je rekao svekla i došla, nije pravilno, pravilna je svekla. Možete da zamislite, не može da prođe mimo, da ne napiše, još nije pravilno napisala. Samo da napiše nešto nije dobro. I вот так Rusi vole da kritikuju i zbog toga ja očekivala da bit će dobre komentarji, ali bit će i loše. Ali ви sve duše slatkiše, vi tako podržavate i ja mislim ви to не замечаете, как это, не приметили у себе, zbog toga što za vas to je norma. Ви сте такви uvijek. Ви uvijek сте добрі, ви uvijek podržavate jednog druga. Sigurno svađate se, ali kad imate neki razlog, там, politiku, ali ovako vi podržavate kad neko priča vaš jezik. Da, ja tam imam puno greške i naglasak i sve to, ali ви говорите, bitno da mi razumijemo te. I to je основна функція язика. Zašto treba nam jezik? Da razumijemo jedno drugog, da? І хвала вам najlepše, ви сте tako добрі. І страшно захвальна вам, що ви прихватили мене і kako ja pričam. Pokušavam, ja moram da naučim još više gramatike, da pričam, razumijem da ponekad zvučim glupo, ali ви мотивируете, да учим более. Хвала вам.